Pripremila sam 2 kg opranih paprika i poređat ću ih na pleh od rerne koji sam obložila papirom za pečenje. Paprike odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da ih pečem 20 minuta. I paprike stavljam bliže gornjim grejačima. I nakon 20 minuta ovako izgledaju paprike i sada ću ih okrenuti na drugu stranu. I vraćam ih nazad u rernu da se peku još 5 minuta. I evo, paprike su se ispekle i sada ću ih prebaciti u činiju. I poklopit ću paprike i ostaviti ovako da se ohlade. I nakon 30 minuta paprike su se prohladile i potparile da možemo lakše da ih ljuštimo. Izvadimo peteljku i seme. Papriku ostavljam na tanjir i tako ćemo odljuštiti ostale. Ovako očišćene paprike iseckat ću. I tako ću odraditi sve paprike. Nakon paprika iseckat ću jednu glavicu belog luka. Nakon belog luka usitnit ću i jednu vezu svežeg peršuna. Pripremila sam sve sastojke i u šerpu ću sipati 100 ml maslinovog ulja. Dodajem 100 ml 9% sirćeta, kašiku soli i sačekat ću da proključa. Kada je smesa proključala, dodajem beli luk, dodajem papriku i polako ću promešati da se paprika ne bi iskidala ili izmječila. Dodajem peršun, promešat ću i kuvat ću ovako 10 minuta. I ovako vrelu papriku sipam u sterilisane tegle. I tako napunimo i drugu teglu. Obrisat ću vrh tegle, a tegle sam sterilisala u rerni 10 minuta na 100 stepeni. Zatvorit ću sa čistim i novim poklopcima koje sam sterilisala u ključevoj vodi 10 minuta. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, ušuškate ih ovako u ćebe ili u frotir i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu, zeleni paradajz sa belim lukom. Idemo! Ovdje imam 3 kg zelenog paradajza koji sam oprala i sada ću ga iseći na kriške. To ću ovako raditi i očistit ću ovaj središnji deo i tako ću iseći sav zeleni paradajz.
I ovako isečen paradajz preručit ću u jednu veću vanglicu. Posle paradajza iseći ću 2 crvene paprike koje ću odstraniti seme i iseći ovako, ovaj deo ću odstraniti i ovako ću iseći na filete, pa ćemo sastaviti i zajedno iseckati na trakice. Ovako iseckanu papriku stavljamo u vanglicu sa paradajzom i zatim ću 3 veze svežeg peršuna iseckati sitno. Iseckani peršun i njega dodajem u vanglicu. Ovdje ima 2 očišćene glavice belog luka koje ću sada usitniti u presi. I tako ću sav beli luk uraditi. Sada dodajem začine. Dodat ću 1 supenu kašiku soli, 120 g šećera, 125 ml alkoholnog sirćeta 9% i 125 ml ulja. I to ću sada sve lepo promešati. I sada ovako promešanu salatu pritisnut ću sa jednim većim tanjirom ili ovako sa jednim malim plehom i stavit ću odozgo balonče sa vodom i ostaviti tako da stoji 2 do 3 sata da paradajz lepo pusti svoj sok. I evo nakon 3 sata stajanja sklanjam ovaj balon, otklonit ću tanjir i ja sam već probala. Vidite koliko je soka pustilo. Ja sam probala na ukus, dodala sam samo 1 kašiku soli. Sada ću dodati još 1. Vi doterajte po svom ukusu. Promešajte dobro, sačekajte par minuta da se soj istopi i onda vidite da li treba još dodati soli. Ja ću sad ovo promešati i pripremiti za punjenje u teglu. I sada ću paradajz puniti u prethodno sterilisane i čiste tegle. I napunimo ovako sve do vrha. I tako sve tegle punimo dok ne potrošimo sav materijal. Kad smo napunili tegle, sad u svaku teglu sipam još pomalo ovog soka i tako sve dok ne potrošimo sok, pa ću pritisnuti sa onim plastičnim pritiskivačem. I na kraju ću staviti isto opran i sterilisan plastični pritiskač za tegle. I na kraju svaku teglu zatvaramo sa čistim zatvaračem. Evo, tegle sam pripremila za pasterizaciju. Na dno šerpe sam stavila krpu, poređala tegle, nalijet ćemo sa vodom i nosimo na šporet i od momenta kada proključa pustit ćemo da voda struji i kuvat ćemo 40 minuta.
I evo, pasterizacija je gotova, ja sam tegle izvadila iz šerpe i sada ću ih prekriti sa ćebetom ili frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade do sutradan i onda nosim na mesto gde mi stoji ostala zimnica. Ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu zimnicu zeleni paradajz sa belim lukom. Prijatno! Oprala sam 2 kg paradajza i prvo što ću raditi, zaseći ću paradajz. Zasecite ga ovako dublje, ali nemojte do kraja. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Kada kupujete paradajz, birajte zrele plodove. Samo takav paradajz ima dovoljnu kiselost i neće se razvijati bakterije i gljivice. Pripremila sam paradajz i zatim ću iseckati vezu svežeg peršuna. Što sitnije ga iseckajte. Nakon peršuna iseckat ću jednu glavicu belog luka. Takođe i beli luk usitnite što više možete. Sjedinit ću sastojke, u činicu sipam peršun, beli luk, 60 ml maslinovog ulja i kašičica soli. I sve ću to promešati. Zatim ću posoliti svaki paradajz. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paradajze. Svaki paradajz napunit ću malo sa ovom smesom. Ovako između sa kašikicom stavljate. Evo ovako. I tako ćemo odraditi svaki paradajz. I ovako pripremljen paradajz ređam u pleh. I sok koji je pustio paradajz prelite preko njega. I paradajz odnosim u rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Paradajz stavljam u hladnu rernu. I odmah u rernu stavljam i tegle da se steriliše. Uključujem rernu na 200 stepeni i kada dostigne temperaturu od 200 stepeni, pečem paradajz 30 minuta. I nakon 30 minuta u rerni, paradajz je spreman da se stavlja u tegle. Izvadila sam i tegle iz rerne i odmah dok je sve vrelo, stavljamo u tegle. Uzmemo paradajz i stavimo u tegle. I ovako napunimo sve tegle. I radite sve dok je vrelo. I u svaku teglu sipat ću sok koji je pustio paradajz. Rasporedite u sve tegle.
Prebrisat ću vrh svake tegle. I zatvorit ću teglu sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle odmah uvijte u ćebe ili u frotir i ostavite da se postepeno ohlade. Nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite za dodatak jelima ili salatama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!